Dame i gospodo, dobrodošli u novi poslovni intermezzo, emisiju koja pokušava da vas ubedi da treba da budete preduzetnik, da se okušate, a ako već jeste tamo, kako da budete bolji, uspešniji preduzetnik. Zato je ovog puta sa nama i vama Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator, VG Blue Company, čuvena kompanija Subotice koja se bavi specijalizovano, dakle, poslovnim treninzima, učenjem. E, Jasminka je tamo gazda. Dobro došla. Hvala lijepo, malo šalimo, ajte malo, ne budemo poslovno ozbiljni u ovoj jednoj emisiji, zato što tema današnje emisije, prezentacija, je vrlo zanimljiva tema i bliska svima. Prezentacija na neki način i CV koji pojedinačno šaljemo kada tražimo posao, pa do velikih prezentacija projekata, pričali smo, pominjali smo projekte, neke internacionalne, interkontinentalne i tako dalje. Dakle, monumentalne koje možemo sve da vidimo. Sve su to nekakvi oblici i vidovi prezentacija. A ima još jedna jako, jako važna prezentacija. Hvala vam za uvod. Skratili ste moj deo priče. Ali treći deo prezentacija jeste kada se mi predstavljamo našim poslovnim partnerima kod rukovanja. Znači, kako se mi predstavljamo... E, vidite, to nikad nisam gledao kao prezentaciju. A to je lična prezentacija, naš lični PR, kako ćemo se predstaviti. Dakle, najupečatljiviji, mi kao pojedinci. Da, najupečatljiviji, nešto što ćemo ostaviti utisak, jer smo ljudska bića. Znači, ako mi gledamo te monumentalne prezentacije, tamo još možemo da zamaskiramo sa raznim efektima i sa svim i svačim. Znači, i to je lepo, i to je u redu. Može to biti druge neke PowerPoint prezentacije ili ono što ste spominjali, ali u stvari... ono kad ide uživo, face to face, to je najopasnije, tamo nema popravke. I nije svejedno kako ćemo se predstaviti. Ova tema, ja lično mislim da je najviše zapostavljena, jer ono što ste odmah na početku spominjali, najviše se ulaže u te prezentacije koje su kao PR kampanje, marketinške kampanje ili bilo koje neko predstavljanje na tržištu, da li kroz video, da li kroz razne promo materijale, da bi predstavili svoje preduzeće. Kroz koje kakve multimedijalne projekte... Da. I to sad nema više granica. Ja mislim da to kreativno samo određuje ko kako će da napravi svoju prezentaciju i budžet. Pre svega kreativnost, jer nekada može se desiti da vrlo kreativni ljudi od malog budžeta mogu da naprave veliku stvar. Čudo. Čudo. I tu ja sam tu kategorisala nekako da to može biti online platforma ili medijska platforma, a druga je ono što sam spomenula face to face. I jedno i drugo ima svoje prednosti i ne treba se izostaviti jer nekako idu u paru. Ali online platforma ili medijska platforma ili bilo što drugo što dajemo marketinški našim poslovnim partnerima ali našim klijentima, neki način su oni bezlični. Oni jeste nose svoju poruku, ali nemaju tu vrstu emocija koje čovjek može da preda kada se predstavlja. I zato nije svejedno kada se predstavljamo, kako se predstavljamo. I tu postoje razna pravila, predlozi kako se to može ići. Naročito bi spomenula ta mesta kao što su sajmovi, gde ljudi vam dolaze i ok, da li ću ja samo stajati za štandom i dati nekome neki flyer u ruke. Koji se posle baci. Da, dok se stigne napolje. I već su nas zaboravili i ja da smatram da je to u stvari bacanje para. Na taj način to jest, ispoštovali smo, bili smo prisutni na sajmu, ali to je to. Ili možda na nekim manifestacijama gde se poslovni partneri pozivaju, možda na nekim zajedničkim projektima, pa hoću nekog drugog da upoznam koji je učesnik u tom projektu izbliza, kako ću se da se predstavim. Idealno je, ja kažem idealno, i to se može naučiti i izvežbati ako tako sebe predstavimo, da ne kažem, da nije samo dovoljno reći ime i prezime, ja sam taj i taj. Jer to je isto to, ako se setimo iz prošle emisije, kako se prodaje iPhone ili kako se prodaje drugi telefoni. Znači, i dan danas se spominje iPhone i drugo. I to ne zbog samo kvaliteta, nego ima mnogo dublje od toga. To je isto to, predstavljam se, ja sam taj, dolazim i tog, prodajem to i to. Ili ima drugi način,
za koji se kroji svakome po meri. Ferrari je Ferrari, da. Tu nema priče. I da u tom predstavljanju kako umeti predstaviti ko sam, ali tako da odmah odredim ciljnu grupu, koji problem rešavam sa tim mojim zanatom ili zvanjem, i da se tako predstavim da onaj drugi me zapamti po tome da taj čovek mi rešava taj i taj problem, a ne ime i prezime. Jer svi smo mi ljudi koji težimo ka tome da uvek tražimo neko rešenje za naše probleme. Onda se nećemo setiti imena to i to osobe. To sad ruši neku uvreženu naviku ili praksu. Da je najbitnije reći Marko Marković, ta i ta kompanija, i tu ste već kao završili celu tu priču. To pije vodu ako je taj Marko Marković izgradio takav lični brend da ne mora ni da se predstavi. Znaju, da, ali ako mi tražimo novog nekoga i želimo da budemo zapaženi, onda ovaj lični PR u tri rečenice itekako možemo da iskoristimo. I to je nešto što će se učiti na treningu. Sad to neću otkriti ne samo zbog toga što je to deo treninga, već zato što to zahtjeva lični pristup svakome od preduzetnika. I da se to ne primeti tako da je to bilo predstavljanje. Znači, ja sama za ovih 4 emisije sam sebe predstavila, a možda nisu svi primetili na koji način je to išlo, a da se shvati u stvari sa čime se bavim. Hajde sada se vratimo malo na početak ovog mini ciklusa. Ovaj mini ciklus smo posvetili o tome preduzetništvo nekada i preduzetništvo danas, da se vratimo tom putu. A kada posmatramo stare... Kroz ovaj aspekt. Da. Ako se vratimo unazad, i ja sam na prvoj emisiji u ovom ciklusu spomenula kako se nekad pričalo o dobrim majstorima i tačno se znalo ko šta radi ili ko šta prodaje, ko šta proizvodi, da je ta ličnost bila upečatljiva za tu vrstu delatnosti. I da možda ste imali, i jednom od emisija smo spomenuli čak i taj deo ličnog brenda, da zašto volite kod određene žene da kupujete sir na pijaci ili da kupujete meso, jer ona je izgradila takav svoj lični brend da ćete vi zbog toga tamo otići, ne samo zbog kvalitetnog proizvoda. To je u stvari bilo i nekada tako, raditi kod nekog majstora kao šegrt, da naučim dobar zanat, je bilo idealno. Garancija da ćete biti dobar majstor sutra samostalno. To je već njegov glas se razvio oko toga. I ono što je bilo interesantno za nekad, da to je u stvari lični taj PR, o čemu mi smo sad razgovarali, samo tad je za to bilo vreme. Bilo je dovoljno vremena da to sazre na tržištu da bi se glas pročuo. Mi za to danas nemamo vremena. Možda imamo jednu priliku i nikada više da se upoznamo sa nekim. A to me najbolje svedoči i to što su, ako se vratimo i u vek prošli ili nekoliko vekova unazad, tadašnji, ajde kažem, preduzetnici prenosili s kolena na koleno generacijama i to je bilo više po 5, 6, 10 kolena prenošenja. Danas kompanije mnogo brže nastaju, ali nažalost i propadaju, ne dožive ni jedan vek, ajde kažemo jedno koleno ga ne odradi već... A i zaposlene jako brzo menjaju. Jest. Znači, zaposleni su neki način postali potrošna roba. Evo još jednog razloga za preduzetništvo. Da. Znači, još jedan razlog za preduzetništvo. Šta je još bilo karakteristično za taj period? Taj majstor nije samo učio tog šegrta profesionalnosti, tog zanata, već je u stvari on njegov bio pedagoški učitelj. Mentor, klasični mentor. Klasični mentor, oblikovao njegovu ličnost, usput ga učio kako se radi sa klijentima i dao je svoj primer. Pogotovo što su tada šegrti počinjali mnogo mladi, znači ne ono sa 17, 18, 20 godina, nego sa 10, 11 godina. Bilo je vremena da se razvije ta vrsta ličnosti i da on u stvari bude kopija svom majstoru. I to je jedan lep period, za mene zaista jedan lep period. Možemo mi sad da plačemo i ponekad, meni to simpatično bilo, kako bi to super bilo danas. Ja bih volila recimo mog sina tako da dam pored nekoga da uči.
ali to danas više ne postoji. Danas postoji da vi već unapred budete spremni za jedno radno mesto, kompanije već tako traže mesta da znaš najmanje dva jezika, da imaš završen bar jedan fakultet, a da imaš još bar 5 godina radnog iskustva na rukovodećem položaju. Da si kreativan, komunikativan, praviš čuda. Sve se to uči. Znači ono što se traži, pogotovo od mladih ljudi, jer nekad ima ispod 30 godina, ja mislim da je to prosto nemoguće. To je nešto što se uči vremenom i čovjek to uči kroz iskustvo. Može se i kreativnost učiti, i komunikativnost učiti, i sve ostalo, ali kroz vreme i kroz određeni broj kontakata sa klijentima. Ja smijem da kažem da ponekad zaista teramo ljude da lažu o CV-ima svojim, jer takve ideale traže koje prosto pa im i nisam sigur... A, da. Dakle, taj proces učenja je faktički možda, jel to ono što je zajedničko i preduzetništvo nekada i danas? Da. Samo na drugačiji način, drugačije vreme i tako dalje. Zajedničko je upravo proces učenja, samo zavisnosti kako kad, nekada smo to mogli učiti od mentora, a danas tu mentori su koučevi, treneri, na drugom mestu se uči. Mada to kod nas još... taj deo coachinga, mentorstva i tako dalje, poslovnih treninga, nažalost još nije tako dobro odomaćeno, prihvaćeno. To pre svega ove strane kompanije su donele sa sobom i onda polako preduzetnici, odnosno firme, prihvataju domaće to, ali to još nije zaživjelo. Čak ni s aspekta potrebe. Svesti. Ne postoji kao potreba, nego je to se još uvijek gleda kao ono, a to je ono, kao bezmalo moda, što bi rekli. Ali. Ono što je u svemu tome motivišuće za ovo što ste rekli, to stoji. I vraćam se na jednu rečenicu od prethodnih emisija gde sam spomenula da neki kažu ovako ću i umreti, ovako ću raditi, to je tako funkcionisalo i nadalje će, da postoje ljudi i to je sad ova mlađa generacija. I sad kao mlađom generacijom sad nazivamo 25, 30, 35 koji su svesni ovog učenja. I neće oni uspjeti zbog toga, zato što su oni mlađi, već zbog toga što su kontinuirano učenju. Ako samo uporedimo naše školovanje, kakvi smo bili učenici u prvom razredu ili osmom razredu, šta bi bilo kad bi đak u prvom razredu prestao da uči posle toga da nauči abecedu? Pa znam da čitam. Gde bi završio? Znači, koji je to put samo koji do osmog razreda prođe, pa onda ima period do srednje škole, pa kod nekih do fakulteta. Čim čovjek prestane da uči, i to sad ne mora da bude formalno obrazovanje, nego bilo šta nešto drugo sa čim će se baviti, to može biti i sa računarima ili bilo šta nešto drugo da istraži, samo da ne prestane da uči. Čim prestane da uči, to će krenuti prema dola jer će ući u neku rutinu stagnacije koje dalje neće moći da napreduje. Jel, ovdje možemo da govorimo da je to učenje u stvari usmerenost na sigurnost i kupca, ali i samog preduzetnika. Tačno. Znači, sigurnost jeste prvo zato što ću ja biti siguran zašto to radim i koji su to tačno koraci koje treba da uradim, ali sobstveno, znači, svom umu, kako sam sa sobom da upravljam, kako da se razvijam, kako da imam drugi pristup, kako iz drugog ugla mogu da sagledam stvari, da imam mnogo, mnogo širi vidik, a to ne mogu da uradim sa 15 godina, jer nemam tu vrstu iskustva. Znači, nastaviti učenje sa 25, 30, 35, 40, 45 godina je sasvim drugačije jer imate životno iskustvo. Na to nadodati još novija istraživanja i nove metode, pa to vam je nebo granica. I onda dolazimo do toga da u našem biznisu malo pa dajemo nova krila, što bismo rekli, Red Bull, pa letimo. Jeste, jer mi svakodnevno kada uđemo u neku rutinu ne vidimo, jer smo u procesu, ne vidimo nekada gde su nam mogućnosti, niše, nove stvari koje možemo da uvedemo ili da nešto popravimo, prilagodimo. Zato je i trening Update Your Business baš na ovom usmeren, da
proverimo ponekad, da analiziramo, da restartujemo, da kažemo i potrebno je preduzetniku da bude up to date ili spremam svaki dan, jeste na nove izazove, ali i odgovor na te izazove, kako da upravlja sa tim, i da je trening usmeren u stvari više psihološki, kako da sa tim svim upravljamo i kako da izađemo na kraj. I kada smo već kod ovog treninga, ja bih volila toliko da spomenjem da Update Your Business traje u suštini 5 dana. Mi ćemo ove godine ponovo ići za Makarsku, to je za Promajnu od 27. do 1. juna i prijave su već od pre mjesec dana u toku. Biće jedna manja grupa preduzetnika od 15 sa kojima ćemo intenzivno raditi. Ja znam da oni neće doći tako kući, to je tako će doći kući da će imati zaista jedan novi polet jer ćemo se izmestiti od svakodnevnog rutine. S tim da smo od prošle godine uveli jednodnevne da bi se vidjela skraćena verzija onoga što će se desiti u Promajni. Da bi ljudi mogli da imaju uvid šta je to što će dobiti za 5 dana, a ovo je ipak jedan insert, neki instant u stvari trening, ali ipak je koristan i naravno ne obavezuje nikoga da mora da dođe u Promajnu, ali ipak će imati neki uvid. Radit ćemo puno na toj konkurentskoj prednosti, na konfliktima, na upravljanje sa zaposlenima, na kampanjama, znači šta uraditi na prezentaciji, na ličnoj prezentaciji, a ono što je za Promajnu karakteristično, detaljno ćemo raditi kako se šta radi na prezentaciji da bi imali efektivnu kod lične, znači kada se predstavljamo, to će već raditi na jednodnevnom, ali kasnije na tim javnim prezentacijama kada mi već naše preduzeće predstavljamo mnogo širom auditorijumu, ništa nije slučajno i to je zanat koji se uči. Nije slučajno ni to što smo došli do kraja emisije. Jasmika, hvala puno. Hvala vama. Jasmika Grunčić, dame i gospodo, poslovni trener, edukator, VG Blue Company, preduzeće iz Subotice koji se bavi specijalizovano ovim temama, dakle kako napraviti, kako početi dobar biznis. Prema tome, eto vam prave adrese, ako vam treba, ako ne, ja vam onda zakazujem novi susret u novom izdanju emisije Poslovni intermeco za 7 dana u isto vreme, na isto mesto. Do gledanja.